Nenad Aleksić Šajm i Jona Jovanović ušli su u sukob nakon intervjua koji su dali kod Darka. Aleksiću nije jasno zašto Mijona spušta loptu i hvali Stanislava Krofaka. Smatra da nešto krije od njega. Što se sprdaš sa mnom? Jebeš me već 45 minuta, ničeš da mi kažeš. Tata je pitao za njega, jel te pitao da li imaš osjećanje? Rekao je Ša. Nemoj da se dereš na mene. Ja uvek sve zaboravim šta sam pričala. Pitao me da li me gleda i tako te stvari, rekla je Mijuna. Ja ću da pomislim da ti nešto kriješ od mene, pričaj mi sve lijepo, rekao je Ša. Pitao me Darko za onaj poklon sa rođendana, da li je provokacija ili nije. Onda sam rekla da mi je sada sve lakše jer je prošlo neko vrijeme, ali da mi se sve zamršeno što se tiče nekih stvari. Nije mi bilo jasno što su se moji čuli sa njim, ali sam rekla da je kvalitetna osoba i da su osjetili da sam ja napravila glupost pa su zato dobri sa njim, rekla je Mijuna. Samo ti ispuštaj loptu sa njim, ne kapiram zašto sve to radiš, ne znam što te zanima da li je dobro ili ne. Kada si moja devojka, stvarno mi nisu jasne neke stvari koje pričaš i radiš, rekao je Ša. Ja sam rekla Darku da svi pričaju da se on nikada ne bih pomirio i da ja njega gledam, ali su to sve gluposti, samo da kao ja sve radim, a on ništa, i da oblačim haljine zbog njega, ali su sve to nebuloze. Pitao me kako mi je sa tobom, ja sam rekla kada nema emisija da je sve okej, rekla je Mijuna. Rekao sam da moraš da budeš odsečenija i da moraš da raščistiš taj odnos, pa sam opet spomenuo tvoju hladnoću. Rekao sam da me nerviraš što za stolom njega hvališ, a mene spuštaš. Rekao sam da ne želim da odem iz odnosa jer stvarno mislim da me voliš, rekao je Ša. Ja sam ti rekla da će meni da skrene mozak od tebe ovdje. Ja mislim da kada izađemo napolje da će tek onda da bude haos, rekla je Mijuna.